Emisija Šetam i pričam uživo sa ruskog groblja. Akcijaši moji, divni prijatelji moji, sve je to lepo urađeno sada 31. marta. Zasađena koliko već stabala ovde. Međutim, ono što treba da se radi, to je, znate, kao malo dete kad raste, treba da se zaliva. Evo ovako, moj predlog je da otprilike može jedan da se odredi akcijaš, da li to može da se raspita koliko treba da se zalivaju ova mlada stabla, da dolazi i da, evo, po 5 litara da sipa na ovo što je zasađeno. Ja ću sada podeliti po 2,5 litra otprilike na ovo stablo. Hajde da idem da krenem i da zalijem i ovo ovde. Ništa nismo uradili ako smo zasadili, a ne zalivamo ovo baš kad treba. Evo, ja ću i ovo treće. I da otprilike kažem predsjedniku upravnog odbora akcijaša Deru Novakoviću da odredi akcijaše koji će bar ovo dok je početak ovog rasta, da odredi akcijaše koji će zalivati. Ne može Goran da stigne sve. Ima dosta posla. Veliki je ovo kompleks i da bi ovo radio mnogo bi mu oduzelo vremena, ali zato akcijaši moji dragi, opet kažem, dajte da kad smo već uradili ovo da i završimo, stavimo tačku tako što ćemo potpomognuti da ovaj bor, crni bor, počne da raste, da ne propadne. Toliko u ovoj epizodi emisije Šetam i pričam. Sve sam sam uradio, sad moram da priđem i da ovo isključim. Hvala lepo na pažnji.